Super potez. Imam ga, sad ga evo tebi. Pravo vreme, momci. Naš je zadatak da uhvatimo ostala čudovišta i da damo svim devojkama priliku za beg. Pomoć! Neka ova preuhranjena muva odspava. Devojke, idite da pomožete drugima. Ostavite naše gadne goste meni. Hagen, mogu da se brinem za sebe, znaš? Onda se bolje pobrini za tu vešticu. Jel ti ime Mandragora zvuči poznato? Mandragora ovde? Nemoguće. Ali ko je Mandragora? Trči, ovo nije trenutak za objašnjavanje. Za Magix! Zašto ste vi zlikovci uvek okruženi tim ružnim, smrdljivim čudovištima? Beži od Mandragore, čuvarko kruga obsidijana! Noćnomorke! Moj vatreni zid ne deluje. Ne brinite za frizure, devojke! Uskoro vas neće biti briga! Kad se cela Alfeja sruši! Devojke, nađite zaklon, ili ću vas sve u pritvor. Inspektorko Griselda, ne možete više tako da razgovarate sa nama. Maturirali smo. Jadna stara baba, beskrajna tama! Da ti nećeš uspeti! Premoćna sam za tebe! U meni vitla bez triju velikih drevnih veštica! Ko se usuđuje? Da ne znam, mislila bih da je počeo vikend za vežbe u prirodi. Faragonda, prokleću te! Suoči se s mojom vojskom! Noćnomorke, napad! Misliš li to na njih? Platit ćeš mi za ovo! Wings udarac! Devojke, pažnja, stapanje! Energija majke zemlje! Tehnomagična unija! Čisti čarobni Morfix! Moć sunca! Moć zvuka! Majeva vatra! Direktorko, imamo je! Ne puštaj, Bloom. Ne znam kako je uspela da izgnjiže iz one mračne jame, ali u ime moći svega dobrog i svetlog naređujem ti da se vratiš u svoj ponor. Bloom! Znači tako se zove. Ona je tako ju tražim. Uspele smo! Ne, škola. Potpuno je uništena. Direktorko Faragonda, ne! Je li dobro? Moramo otići po pomoć. Tražio sam svugde, a ovo su jedine lekovite masti koje sam našao. Biće ona dobro, Paladijum, samo je iskoristila previše svojih moći odjednom. Kako god, mnoge učenice su ozbiljno povređene. Ovo je tužan dan za celu Alfeju. Viš kako sam korisna, Kiko. Pokušala sam da nađem roditelja, umjesto toga sam probudila neko drevno zlo za koje smo mislili da je zauvek zakopano. 3 drevne veštice. Beskrajno zlo. Kada će da prestanu da me muče? Misliš li da knjiga zna? Šta je? Našli smo te, napokon! Gle kako si sva tužna i snuštena. Ne, Bloom, ne smiješ biti takva. Da se izgleda mračno, treba naći svetlu tačku. Ti glasovi, vilice, tu ste sve vreme. Naravno! Lokit, pređi bliže da te zagrlim. Seni Magix zna da je Alfeja uništena, došli smo da im pomognemo.
idemo u obnavljanje. Ko je tu? Cvetna vila, izgledaš tako prelepo. Hoćeš i da mi pokažeš neko cveće? Geranijum, liljan, lalu, tratinčicu, sunovrat ili više voliš veliko divlje cveće? Lepo je videti te i čuti ponovo Četa. Vila, čuvarka muzike, jako sam ponosna na tebe. Molim jedan osmeh za fotku. Jeste li devojke došli samo da nas razveselite? Došli smo da postavimo Alfeju nazad na noge. I stavili smo vam puno fini stvari za njupanje. Ljekovite maske za vas sve vaše rane. Jer život ide dalje i još je puno lepih zajedničkih trenutaka pred nama. Da se barem uvek setite da ovako reagujete. Svaki put kad se pojavi problem. Direktorko Faragonda, zašto ste ustali iz kreveta? Blub, moram da razgovaram s tobom. Sa mnom? Da, ne želim da misliš da više ne verujem u tvoje snove. Shvatit ćeš koliko je danas važno imati ljude koji veruju u tebe. Onima koji te zaista vole nikad nećeš biti na teretu. Veruj njima i meni, Blum. Da, hvala vam. Zapamtit ću. I ja, pamtit ću. Znači, moć Sparksa nije skrivena u nečemu, već u nekome, u običnoj vili. Da, u dosadnoj vili po imenu Blom. Blom? Preostala kći kralja Oritela. Dafne je uspjela da je spasi pre nego smo je ubili. Oteti Blom usred Alfeje bilo bi nemoguće. Ima puno snažnih prijatelja i saveznika, Faragondu i Hagena. Faragonda, Hagen i društvo svetla, neka zauvek gore jer su nas prognali u ovu stravu. Ne još dugo, sestre, sada moramo pričekati da vile dođu ovamo i upadnu u našu klopku. Onaj Riven će sigurno biti jako koristan. Otrov mojih insekata savršeno deluje i on je sada moja lična marioneta, spreman da izvrši moju zlu nameru. Ali ne smemo da dozvolimo da se Zmajev plamen približi i spali nas. Proročanstvo, sestre, sećate li se? Pa šta, proročanstvo se neće ispuniti, lično ćemo se pobrinuti za to. Nemamo drugog izbora. Želimo li pronaći Blumine roditelje, moramo da se bacimo u ludilo Obsidijana. Ali to je zabranjeno. Svakom ko nije okrutan, boravak tamo donosi jako negativne posljedice. Obsidijan će nam isušiti moći i naše šanse da ište pronađemo bit će ravne nuli. Blum je naša prijateljica. Trebalo bi da joj pomognemo, ali... Ali ništa. Treba da brinemo samo kako da stignemo tamo. Da, dokažimo Blum da još znamo šta znači biti vinksica i da nećemo zaboraviti, može? Stella, jesi li postala daltonista ili šta? Ako ti je ponestalo laka za nokte, možeš pozajmiti moj. Trend devojka poput mene nikada ne pozajmljuje lak ni od koga. Šta vi uopšte znate? Dobro, smirite se. Budite dobri. Već sam zamolila Viskisa da vas pošalje nazad u Gardeniju da budete s majkom Vanesom. Hej! Gdje ti misliš da si krenula? Devojke, idem u Obsidijan, znam da to moram. I to sama. Da. Da pogodim. Ne želiš nikoga da dovedeš u smrtnu opasnost, jel da? 3 drevne veštice su još žive. I u Obsidijanu su. Istina, iako se bave crnom magijom. Onda bi kao vile čuvarke bile jako neodgovorni da ti ne pomognu. Počele smo zajedno i završit ćemo sve ovo zajedno. Sad priznaj, znaš da nisi htjela da ideš tamo skroz sama. Da vidimo hoće li nas godnje specijalci povesti do tamo. Ćao! A gde ste vi krenule? Pokušala bih da ih zaustavim, ali znam da ne bi slušale. Faragonda, budi jako ponosna na sve njih. Jesam, Hagene, jesam, ali sam i zabrinuta. Koliko će ih daleko odvesti samo njihova hrabrost. Imaju godina kao i mi onda. Naučila si ih pravu vrednost beskrajnog dobra. A pobjeda zavisi od njih. Naš prvi cilj je da pronađemo crna vrata, to je portal Obsidijana.
Ali crna vrata su odavno zapečaćena, treba nam ključarka lokit i stablo ulaska koja je u selu Vilica, vidite? Znala sam da će nam trebati. Ne znam